Iskreno, potresna ispovest Mirka Gavrića u večerašnjoj igri istine napravila je muku u Beloj kući. On je prvi put javno i naširok ispričao sve o razvodu od pevačice Dragane Rakčević i njene, kako je naveo, preljube sa kolegom. Nakon polusatne ispovesti on je ispričao kako je protekla brakorazvodna parnica i raspodela imovine. Ceo grad je saznao pre mene, svi su drugi čuli, a ja ne. Kad sam saznao, doživio sam da je moja ljubav zbog razočarenja prerasla u neki vid mržnje. Brakorazvodnu parnicu sam pokrenuo ja, a od zajedničke imovine smo imali samo auto koje sam takođe ja kupio, ali stečen u braku. Razlog je bio sporazuman, a ona prvi sporazum nije htela da potpiše, iako smo se dogovorili da auto pripadne njoj. Rekla da želi da se auto proda i podeli novac na ravne časti, ja sam to prihvatio, iako je taj novac nikada ne bih uzeo. Potom ni to nije želela da prihvati, već je rekla da želi da auto pripadne samo meni. Neko vreme me ga je koristila dok ne kupi sebi, kasnije sam saznao da mi je auto udaren jer ga je ona ostavila kod brata. Ona je na kraju dovezla mom bratu auto i to je to. Dobio sam poziv iz policije da mi je auto udaren, vozio ga je njen brat od ujaka. Rekla mi je da će ona isfinansirati tu štetu, opisao je. Uprko svemu srećan sam što sam doživio jednu takvu ljubav, pogotovo na početku naše veze i braka. Smatram je sudbinskom i da ona jeste bila moja srodna duša, ali da je na prvom ispitu koji se zove iskušenje donela pogrešnu odluku. Uradile stvari koje smatram nije trebalo da uradi, a da ja kao čovek nisam zaslužio, istakao je Mirko. A zadrugari su mu aplaudirali.